Poštovanje, dobri moji. Evo, svi smo prisutni danas i gledamo ovu situaciju u medijima. Uhapšena Dijana Hrkalović. Zašto je ona uhapšena, možete da shvatite iz prethodnih stvari koje su se odigravale. A ono što ne znate, to je verovatno teško da saznate za sada, a uskoro ćete videti za koga je Dijana Hrkalović radila. Sad, da li će to biti objavljeno u mainstream medijima posle ovog završetka ili će biti prikriveno, to sve zavisi. Ali ja ću vas staviti na jedan trag. Znači, setite se natpisa iz teksta Dijana Hrkalović u Izraelu. Dijana Hrkalović postala je izraelski državljanin. Dijana Hrkalović promenila ime i prezime. I mnoge ostale. Na vama je da shvatite gde je istina i šta se dešava kod nas. Kada shvatate da situacija jeste onaka kakva jeste, morate da znate da samo Srbin spašava Srbina. Pa tako i postupite ono što se kaže po naređenju. Veliki pozdrav za sve vas i prijatan vikend. Živeli!